U današnjem videu pripremam tortu u realnom vremenu. To znači da ćete me slušati i gledati sljedećih 15 minuta bez unaprijed pripremljenih sastojaka, onako kako bismo sve to radili u nekim običnim kućnim uslovima. Za ovu tortu potrebno je 15 minuta vremena. Trebaju nam 2-3 ovako činije neke i još neke posudice koje ćemo koristiti. Prvo što ću da uradim je da razmerim 200 grama margarina ili maslaca. Treba mi vaga i treba mi jedna posuda. Još da mi vaga proradi. Viš, ovakve stvari se dešavaju svima. Vaga mi malo pobenavila. Razmeravam 200 grama, ovdje imam 120 i sada ćemo dodati, ovo je maslac u kombinaciji sa margarinom. Možete da pravite i takvu kombinaciju. Evo tako. 200 grama koje ću da otopim u mikrotalasnoj. Sada ćemo ovo da sklonimo. U stvari nećemo da sklonimo. Razmeravat ćemo 200 grama šlaga. Šlag mi se nalazi ovde. I tu ima kutica za kolače. Tako da šlag 200 grama. Tako. I treba mi 300 ml mleka. Preporučujem vam da stavite sve sastojke oko sebe jer će vam biti mnogo lakše. Sad bi već trebalo da se otopi ovaj margarin. Jeste, evo ga. I sada ga ostavljam tu da se hladi. Za to vreme ću da umutim šlag. Šlag treba da je umućen ovako ređe. Sad ćemo njega da sklonimo, pa ćemo da uzmemo drugu posudu, a u nju ćemo da stavimo 300 grama mlevenog plazma keksa. Možete da koristite i bilo koji drugi keks. Ukupno sam stavila 600 grama. Sad ću to malo ovako da prvo promešam. I sada ću tu da sipam ovaj otopljeni margarin sa maslacem. Ili ti margarin ili ti maslac, kako god i šta god da imate, stavite. Ajde tu, da nam ne smeta. I sad sve ovako mešam.
Sad kad ovo promešam, sljedeće što treba da uradimo je da uzmemo kiselu pavlaku. Nemam kiselu pavlaku, ali imam Millera. I toga mi treba 200 grama. Otprilike možete to da stavite. To vam je jedna ona mala kisela pavlaka. Opa. Nemojte da brinete, neće biti ništa kiselo. Samo će dodatno osvežiti cijelu kombinaciju. Di ćeš ti? I sad opet sve zajedno mešam. Sad, dok ovo mešam, obično mi kadar isječemo, da vas ne bi zamarali, ali pošto je ovo u realnom vremenu, mora ovako i da ostane. Da gledate sve vrijeme moje mešanje. Doduše, neće to baš nešto dugo da traje. Samo malo ovako da se povežu ovi sastojci, da ne bude baš ovako kisela pavlaka. Kisela. Otprilike tako. Sad stavimo ovaj deo sa šlagom i tu sipamo otprilike polovinu. Sad vi to ne vidite, ali šta da vam radim? Tako sam namestila kameru naprijed, da se većina stvari vidi. Ovaj deo sipanja niste vidjeli, ali pretpostavljate šta sam uradila. Mešamo. I sad ostatak. Učutala sam se. Tako. Da mi se ne razleti na sve strane. Malo sam pripazila. Možete da uzmete i veću posudu, onda ne morate baš ovako da pazite. A malo voli me ruka nešto do ovog mešanja. Ako vam se desi sad, kada ovo izmešate, da je smesa nešto gušća, slobodno uspite malo mleka. Ako je ređa, dodajte keksa. Ne bi trebalo da bude, ali može da se desi. Možete da koristite i slatku pavlaku, ali će vam onda smesa biti mnogo čvršća. Sa šlagom je to nekako mekše i kremastije. Cijela torta je kremastija. Sa slatkom pavlakom nekako je dosta gusta i nabijena. Ajde, tako da se izrazim. Zato preferiram šlag. Sad dok malo ovo sve izmešam, jel? Do dole, da nema ovih neizmešanih i belih delova baš mnogo. Morat ću moje ruke da osiguram. Počele su nešto često da me bole. Mislim, koliko su testa prebacile i ne volele me. Neko osigurava neke druge delove tela, kao na primjer Jennifer Lopez, jel? A ja ću da osiguram ruke. Šta kad mogu, oni mogu i ja. Otprilike, to vam je ova gustina. Ništa gušće, ništa ređe. Ovako treba da dobijete. Ako je gusto, keks bio suv, malo samo mleka. Sad mi je ostalo da dodam šumsko voće. To mi se nalazi u zamrzivaču. Zamrzivač mi je ovde. I sad treba da razmerim. Evo, malo imam i viška delova. Da razmerim. Sad otprilike možda stavite 500, 600 grama, 300 grama, koliko imate. Ukoliko nemate šumsko voće ili ovaj voćni miks ili šta je već ovo, nije ni bitno, možete da koristite, da stavite ovdje, na primjer, bananice. Može Jaffa keks. Šta god vam padne na pamet. Ova baza je fantastična za bilo koju tortu. Ja ću staviti šumsko. Jo, kolike jagode, jesu mogle biti veće.
Izmerit ću 500 grama, ali ću ove džombe da sklonim. Jagode ću da iskoristim u nekom drugom videu ili za neki drugi kolač. Mislim, ovo je katastrofa. Nisam očekivala baš, ove male može, ali nisam očekivala baš ove džombe ovako, pošto ću ih staviti zaleđene, ne mogu da ih isečem, tako i vi kad budete radili. Jer ja ne volim da mi je ovako džomba jagode u parčetu. A sad ko voli, neki izvolim. $500 grama ću staviti ovog voća. Evo ga. To bi bilo to. To voće dodajem ovde. Evo opet džomba. I mešam sve zajedno. Nemojte da vas uplaši ako je ova cijela smesa malo tvrđa i teže se meša, pa da dodate puno mleka i onda razvodnite sve i napravite tortu koja će se jesti kašikom. Nemojte da se uplašite, nego samo ovako polako prebacujte od dole prema gore. Možete ovo čak i da radite rukom, stavite rukavicu pa uradite. Nemam rukavicu pa ne mogu ni da radim rukom. Ili imam, ali me mrzi da tražim, mislim da će prebiti to. Pa prevrćemo ovako. Slobodno na ovaj način i vi to radite. Zadista se ja. To bi bilo otprilike ovako to. Nemojte previše ni da mešate da se sve ne raspadne i oboji vam u rozu. E sad sledeće što nam treba, pa ček prvo pokupim mrvice. I sklonimo šta nam ne treba. A sad vaga radi kad ne treba da radi. A kad treba da radi ona neće. E, malo smo oprali ruke. E, sad ste vidjeli, ovamo mi je sudopera, ovamo mi je frižider. Sledeće što radim je da uzmem lepo obruč, tacnu, evo ga, šta bude, ovako i ovako. I sada ću ja tu da stavim obruč. Ne znam ni koji ću od ova dva, ali nema veze. Evo, na primjer, ovaj. I u obruč ću da skrkam sve ovo. Bome, dobro se zaledilo. Kad sipate cijelu ovu smesu, dobro nabijajte. Da ne ispadne posle da imamo one neke rupe kad skinemo obruč i sad isečeš parče torte, ono rupčaga. Tako da pritiskajte. Ja, pomerio mi se. I šta ćemo s ovim? Pa ništa, ubacit ćemo ga. Ispao je na stol. Malo samo da obrišemo krpu i sad da ovo potapkamo. Sad ću sa ovom malo metalnom kašikom, ona je malo jača. Ukoliko želite da napravite tortu za rođendan, pravite 1,5 meru. Da vam se napuni puno ovaj kalup. Jer ovaj kalup je nešto, torta u ovom kalupu će biti nešto niža. Sada, pri ovom pravljenju. Ali ako budete pravili za rođendan, slobodno 1,5 meru i imate dovoljno.
I mogu da vam kažem da ova torta već gotova. A ukus je fantastičan. Posebno ovo voće osvežava. Ako ne volite, možete da stavite konzervirano neko drugo voće, na primjer breskve, ananas. Mogu i, kao što sam rekla, jafa, bananice i tako to. Gotovo. E sad, da li se računa dekoracija i mućenje šlaga u pravljenje torte? Sad, kako ko računa? 15 minuta i torta je gotova. Evo, ja ću obrisati ipak ovako ovaj obruč. Da ipak to malo liči na nešto. Pa ću sad malo još ispopravljati ovo sve. Otprilike ovako. Odlično. I sada ću da umutim šlag za dekoraciju. Evo mi opet neka časa. Šlaga otprilike. I tu više nemam. Imam li još? Imam. Otprilike ovako. Pa otprilike ovako. I mutim. Sad ovako lepo ovaj šlag rasporedimo. Inače, kada unapred pripremite sastojke, za ovu tortu vam treba 10 minuta. Kada nemate pripremljene sastojke, pa ovako sakupljate kao ja po kuhinji, onda vam treba između 15 i 20. Rekla sam 15 jer sam baš na tenane sve radila i pričala sa vama. Inače, kad ne pričam, to ide mnogo brže. I nekako mi sve mnogo lepše i lakše uspe i bolje izgleda kad snimam video ko nogama. Ali dobro, ajde sad, o tome ćemo drugi put. Ovaj deo je gotov. Samo da vidimo imamo li malo nečega za dekoraciju, da to ipak liči na nešto. Ako nemamo ništa za dekoraciju, šta da se radi? Uzet ćemo malo keksa od gore. Ovako. Što se tiče mene, torta je gotova, može da ide da se hladi, 1, 2, 3 sata pa ću vam pokažem kako izgleda. Ćao.